Ovo je prva takva manifestacija koliko je poznato, znači posle Drugog svetskog rata, kada je nekako potisnuta ta tradicija javnih manifestacija uoči Božića, koja je nastavila naravno da se neguje u zapadnoj Evropi pa i u Rusiji, i mi u toj tradiciji, najboljoj, dakle evropskoj tradiciji javnih proslava, vraćamo jednu takvu proslavu u Novi Sad i nadamo se da će postati tradicionalna.